za mene izlaz jač, te takozvane najkraće reke. Po ovim kadrovima, vidite, ovdje je relativno mirno. Kao da voda nizire, ali kad pogledamo malo vamo, pa se pomjerimo, ja bih rekao, potok, a ne reka, dobija na jačini. Iza mene je potkapina. A kadro koji ćete vidjeti, dobra stvar, pre ili kasnije, ovoga je ogromna stena. Kraška koja je sva u svojim malim pećinama i ostalim kraškim elementima, geomorfološkim. Voda je hladna. Ubacio sam koje pivo da se ohladi, dobra stvar. Vreme na Gorčkovoj, danas je veliki petak. Posti se u stvari, trebalo bi se da se pije voda i parče hleba, ali zbog napetosti rada i pešačenja morat ćemo malo i uzimati nešto uz hleb, barem sardinu. Jer ovo je pastrnke endemske što sam pričao, najvratnije nema ništa. Normalna stvar, ne bi ni uhvatili, šalim se. Ali, bio bi jako rada je vidim. Ostaćemo ovdje malo odmoriti i pokušati da vidimo i snimimo tu pastrnku. Po povratku svima sam spremio iznenađenje. Kao što sam rekao, Bjeluša je stvarno puno iznenađenja. Jedno od tih iznenađenja je... Sve govori o tome koliko ovdje sunce sija, koje su temperature. Danas je 17. april, jel tako? Idemo dalje. Ja sam pre godinu dana ovdje bio i računao sam ovaj detalj. Da će se ovo hladiti poslije godinu dana samo tako. Ponosim čašicu u taj slučaj i sad poslije ovog napunog hoda pred doručak, pošto kasnimo, ovaj ćemo se pepiti. Inače, po mene, poklon doktora Moma. Mamo, hvala. Tvoje ime, tvoje zdravlje. I zarzao, normalna stvar. I mali i veliki ostale, sve reke. Ti ćeš poslije, polako. Da, ispalo je tako. Prava ekskluziva. Viski sa ledom u sred ne dođe. Na pomenutom platovu smo doručkovali. Iako ništa od ovoga nije isplanirano, pored klasične posne hrane, na meniju smo imali još jedan ekskluzivitet. I to daleko veći od prethodnog. Pravi japanski sushi. Rijetkost na srpskim prostorima, a ovim krajevima, mislim na Užički region, pogotovo. Slagao bih vas kad bih rekao da sam se oduševio ukusom morskih algi, žive ribe, soje sosa i toga sličnog. Ali moj duh je uvijek bio ljubopitljiv i sa uživanjem sam pojeo jednu štangu sushija. Za one slične meni uvijek željenje nečeg novog, evo jednog recepta čije sastojke nadam se možete barem naći u čačanskom Merkatoru. One koje nema možete zamijeniti najsličnijim našim pandanom. Kao što sam pomenuo, danas je veliki petak. Imamo specijalitet kuće, jako neobično. Ja mislim na prostoru Srbije, a kamoli ti na ovom prostoru. U pitanju je japanski sushi. Spremljen malte ne po izvornom receptu, ali normalna stvar. Kvaliti joj neki moment. U čemu je takozvani štos? Vidite ovo, nazovi brown okolo. To je alga morska koja daje cijel ukus sushiju. Unutra su plodovi mora. Pirinač koji je skuvan plus pirinčana sirće. Doista mi ga nismo imali, ali našli smo adekvatnu zamjenu. Riba je živa. Evo, ja sam prvi put u životu probao živu ribu i plodove mora. Probao sam mnogo šta, ali to nisam još probao. Tako da je jako drago da smo probali i taj specijalitet. Ovo je poklon našeg prijatelja i pojao će vam svašću. Po obedovanju pomerili su se ponovo 100 metara nizvodno, ali vratili na desnu...